Bliži nam se veliki hrišćanski praznik Uskrs. Jel se radujete tom prazniku? Kako ćete ga proslaviti? Radujem se, naravno, najradosniji praznik, uvek u krugu porodice, svi smo tu na okupu, porodični ručak, već kreće sa velikim petkom, šaranje, kuvanje jaja i naravno u nedelju Bože zdravlja, svi smo zajedno. Drago mi je da čujem, s obzirom na to da se po medijima piše da se razdvojilo od vaše supruge, koliko ima istina u tim natpisima? Da imate neku drugu devojku, da više niste sa suprugom, je li to tačno? To nema blage veze. To nema blage veze. Bože moj, svugde u svakoj porodici ima malo svađe. To su neki ljudi malo zloupotrebili. Pošto je naš paparaco nedavno uslikao vašu suprugu kako dolazi u stan vašeg sina i dobili smo informaciju da ona sada živi kod njega. Je li to tačno ili... Pa ništa, jedino sada idemo zajedno svi kući pa da se uverite u suprotno. Pa čekaj, zar nije logično da ode majka kod sina?